Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije What's Up. Za vas smo pripremili priče koje gledamo u nastavku. Da se prevaspitamo kao nacija i da gledamo samo pozitivno i dobro u ljudima i da širimo tu ljubav. Snežana Đurišić je povodom 55 godina karijere održala dva koncerta u Beogradu pod nazivom Ljubav uvek pobeđuje. Snežanine utiske i delić atmosfere pogledajmo u nastavku. Kakvi su utisci od juče? Hvala na pitanju, dobar dan, dobro sam, odnosno dobro večer. Dobro sam i utisci su onako fascinantni. Prezadovoljna sam, presrećna sam, zaista je bilo sve uspešno, da. Samo Bog da da i večera, dobar dan. Jesu li gosti neko ispunili sva očekivanja? Pa zar je trebalo sumnjati u onakve goste, a i ovakve koji će večeras biti? To me interesuje. O, treće. Čekaj. Ovo je moj drug, brat i kolega Radoš Ivić. Hvala, Rato. Je to za mene? Najbolje da kažeš nije. Hvala ti puno i hvala ti što si se odazvao. Hvala tebi što si me pozvao. Koliko godina? 55. Priđi vam. 55. Vi ste od samog početka, znači od malih nogina. I kako je, prosite da kažem, na svih ovih 55 godina, kako gledate sad na Snežana. Kako bi drugačije gledao, jednostavno, ovo je pokazatelj. Snežana me zvala da budem njen gost, sa radošću sam prihvatio. Znači, višegodišnje druženje, znamo se ono što se kaže u dušu, kako ona peva, kako ja pevam. Pevala mi je na svim mogućim pločama, meni druge glasove. I ono što je najbitnije, nikad nije htjela da naplati, nikad ništa nije. Sve je bilo, što se kaže, gratis i... Posećujemo se, drugarski, naravno. Posećujemo se, idemo na privatno, na to drugo i tako. Sjajan prijatelj. Jeste, hvala Rašo puno. Šta? Uvek. Snežana, evo, dobro je dokaz, ja bih ušte radiš rekla i jedna kako pogledamo, vi ste nekako baš dobro prijatelj. Dakle, neko je takvije prijateljstva, pogotovo sa tom, da kažemo, vašom. Pa ne samo sa Gardom, ja sam prijatelj, odnosno imam dobar odnos sa svakim koji to zasluži, koji to na kraju krajeva i pruži. Jer jednostavno nemamo vremena da se mnogo družimo zbog posla kojim se bavimo, ali eto, Radiša i njegova porodica su ljudi koji su dolazili na naše slave i mi kod njih na slave i to je pokazatelj da to nije samo profesionalno i kolegijalno, nego i prijateljstvo. Sve to što već mesecima odlažite, pa kažete bit će u oktobru, pa će onda u novembru, pa decembru, postoji nešto što ste onako zbog obaveza, zbog koncerta, žrita mi se ga obavljali? Ne. Ništa? Ja tačno znam što radim. A posle toliko godina karijere, da li vam se dešava da ponekad imate tremu pred izlazak, pred publikom? Hvala Bogu, nije se to se desilo. Postoji to neka vrsta odgovornosti koja može da se protumači kao uzbuđenje. Jer tremu gledam kao neko lošeg saveznika, nego trema uopšte nije saveznik i trema ugrozi kvalitet, ugrozi ono što treba da uradite, ma šta da radite i tako. Ja nisam imala hvala Bogu toga i kažu da je to i sigurnost. Ja prosto znam ovo što treba da uradim gore i nemam tremu. Samo se prekrasim da sve bude kako treba, da se ništa ružno ne desi i idem, pa šta Bog da. Šta vam je Vanja rekao? Kako su njegovi ljudi? Pa Vanja je isto oduševljen. Činjenica da je ustao i tapšao i pevao, govori da je zadovoljan, pa kasnije mi je to i rekao. Da li ste ispunili svoje očekivanje? I više od toga, verujte mi, zaista ovo nije fraza. Ja znam da na moj koncert dođu ljudi koji me vole, ali ta energija koju sam sinoć osetila iz publike je pokazatelj da je ova sala fantastična za muziku koju mi pevamo, koju ja pevam i za nas pevače, koji pevamo narodnu muziku. Ja sam, čini mi se, osetila svakog, energiju svakog posetioca u sali. Imala sam s njim kontakt,
komunikaciju bez reči, i to, a to je, ne, to je jako važno. I meni, a i njima, naravno. I odatim da ovakvom je emocija, najemljiviji možda ponuditi, jedan od vas, ali najemljiviji trenutak je bio sa čerkom, kada ste se pozdravili, čini se ona je bila tu i vi ste se zaplakali, to je nekako baš bio trenutak jedan kada niste mogli mi stvari da se... Da, ona je došla do pozornice i rekla, mama, ja sam ponosna na tebe. I, a Maja je isto stroga, Maja je fantastična pevačica i premuzikalna žena. I kad mi je to rekla, vratila sam se, onda je išla pesma Vidovdan i sav onaj narod koji je pevao sa mnom, ja prosto nisam tog trenutka mogla da ovaj, suzdržim svoje suze. Neka su poteka. Kako očekujete da će biti večeras? Eto, neka bude isto, da Bog da bude isto kao sinoć i bit ću presrećna. Večeras nam inače koncert snima RTS, tako da je malo ovaj, drugojačije sve, ali što se tiče atmosfere, pesama i onoga što se dešava na pozornici, sve je isto. Jako je malo vremena, ali sve smo stigli. Pa dobro, uvek je tako, ne radim to samo ja, to sve kolege radim. Jer i za večeras ima više kombinacija. Pa isto tri, ja bi najradije sve u jednom, ali ovaj, mislim da treba, oznoji se čovjek. A da li ste zadovoljni odzivom kolega? Kako da nisam, zaista im se svima zahvaljujem, već smo se mi svi danas i čuli i oni su ovaj, čestitali, velika je stvar kad vam kolege čestitaju. I samo da spitam, Ceci Bosanac, članova žirija, ste ih pojavili, postajem je opravdan. Jeste, Ceca je bolesna, ona je neki virus zakačila, a Bosanac je na putu bio juče i to je razlog što nije došlo. Sada ćemo pogledati šta se to novo dešavalo u životima poznatih. Mladi pevač Mihajlo Verović, poznatiji svima kao Vojaž, iako je jako mlad, rekao je kako jedva čeka da postane otac i da bi voleo da njegova sadašnja devojka bude majka njegove dece. Reality zvijezda Maja Marinković pozirala je za svoje pratioce na Instagramu i pokazala svoju izvajanu figuru. Pevač i dugogodišnji reality učesnik Lepi Mića postao je deda. Njegova ćerka Sara se porodila i na svet donela devojčicu. Pevačica Zejna promovisala je svoj novi projekat pod nazivom Nova rasa, koji se sastoji od kratkog filma i tri pesme. Sama je radila tekst i kompoziciju, pa pogledajte šta je rekla, koju poruku nosi svaka od ovih pesama. Predivno izgledaš. Kaži mi za početak kako si i kakvi su ti. E vidi, ja sam baš njima rekla, ja sam presedena kako se ovo pravi, šta ovde bude i da li ljudi dođu. Ali kako vreme prolazi i s obzirom da smo u centru grada, da niko nema gde da se parkira, stvarno sam prezadovoljna i stvarno su divni ljudi ovde, ljudi koje zaista volim. I nekako, nikad ne znaš kako to može da bude, ali prošao mi je taj neki strah i nedoumica da li će ovo da bude ok, jer je prva promocija. Nisam neko koji inače gleda da je to kao potrebno, ali s obzirom da je projekat tako dobar i tako moj, mislim da je bilo potrebno da ga proslavimo. Kaži mi, zašto baš Nova rasa? Pa nekako ja smatram da je Nova rasa, da su to ljudi koji žive bez predrasuda, koji ne nose zlo u sebi i oni ljudi koji ako nemaju nešto lepo da kažu, ne kažu ništa. Znači ja sam za Novu rasu u smislu da se prevaspitamo kao nacija i da gledamo samo pozitivno i dobro u ljudima i da širimo tu ljubav, a ne da imamo te neke negativne komentare, taj bullying na razne načine. Tako da, eto, to je neka moja želja da promenimo svet na bolje.
Rekla si da sve tri pesme, to je da svaka ima svoju poruku, pa koje su poruke? Poruka prve pesme 112 je uspeh koji svi mi želimo i koji stremimo tom uspehu, ali zapravo je ta naša snaga kako mi da opstanemo u tom uspehu i da ne izgubimo život, um i sve ostalo i ljude oko sebe. Tako da tu govori o jabuci koja zapravo predstavlja život jednako greh. I u tome nekako ja sam do sad onako znala da balansiram i to sam prenela u pesmu. A sa Roma govori o predrasudama, govori o Romima, govori o ranim brakovima, govori o meni kao osobi koja eto, po rođenju ima određene neke prepreke sa kojim treba da se nosi, jer ljudi imaju obično onako mišljenje na prvu loptu bez da te upoznaju. A treća pesma govori o ljubavi i govori o veličini i količini boja i prelepnosti u romskoj tradiciji. Tako da nekako sve to pretočeno onako u taj film i mislim da jedno bez drugo, da pesme odvojene ne bi imale taj efekat kao što sada imaju u tom filmu 10 minuta. Koje je tebi od te tri pesme? Aha, okej. Okay. Tako da sve tri podjednako volim, ali možda eto ja bi sad izvojila 112. Koliko je trajala priprema? Pa ne mnogo. Kada imaš efektne ljude i kada sve onako dovedeš... Kada imaš onako dobre ljude, ljude koji znaju šta rade, to traje jako, jako brzo ide. Tako da verovatno se vidimo i na PZ, ali ne u takmičarskom obliku. Da li si očekivala da će pesma najbolja toliko da bude slušana i da će toliko biti viralna na TikToku? Ja da, ljudi oko mene ne. E tako, uvek sam znala, i za Rumbu su bili protiv Rumber, kao šta ti tu refren? A ja kažem, to je dovoljno da ljudi shvate i zavole, tako da do sad nisam grešila. Pa ne znam da li sam oslanica nje, ali volim i postavljenu muziku. Sofija, koja je, evo sad da pitam se cenine pesme, kaj ti govori? Jao, evo malo pre sam baš pričala sa njom, znači bukvalno ceo projekat. Ja ne mogu da odvojim to zato što ona to uradila bukvalno kao EP, neku kompilaciju, tako da ceo projekat mi se definitivno dopada i svako je čast, to je tako jedan skup projekat i izazovno je zaista, tako da ona kao neko koji je generalno mlad izvođač, wow, svako je čast. Sve čestitke, najiskrenije. Da li u budućnosti vidiš vas te u nekom duetu? To bi bilo zanimljivo. Da, sličnu muziku generalno slušamo i pričali smo o Gypsy Kings i svemu što oni rade, tako da ja ih privatno dosta slušam. Tako da, da, wow. Znači, to je zapravo dobra ideja. Znači, to je onda u tom smeru kao Gypsy Kings. Znam, da, može. Sa naravno našom muzikom mislim da će biti fantastično i generalno sam baš ponosna na nju. Znam kroz što je sve prošla i čestitam je od srca. Toliko za današnje izdanje emisije What's Up, vidimo se sledeći put. A vi ostanite uz Red televiziju, čitajte Red portal i slušajte Red radio. Vidimo se.